Ajde. Upadaju u DOS. Najavi klip. Što da ga ja najavim? A da ga najavim. Najavi klip. Najavi. I danas... Svima ljudi dobrodošli u novi... Danas igramo Fort Days. Da rešimo debila. Da, malo idiote da rešimo kompjutere, neki kompjuter. What the fuck? Ono su bi level 3 u ček, level 2, 3. Igramo danas lagačno malo, dugo smo novi klip napokon. Novi klip napokon, nisam izbacio klip. Čekaj, koliko... Discord napratite, Discord, svi, reći. Ajde, svi u Pizza Clan. Pizza Clan, svi. Link od Discorda će da bude u deskripciji. Pa Donja Trnava je samo za... Donja Trnava je samo za Donja Trnavca. U Pizza Clan i u Balkan Kings ulazi. Ko uđe, znači ostavit ću link od Discorda u deskripciji. Od Pizza Clana. Kad uđete tu možete da igrate Fortnite sa nama. Recite mi da li želite, kako vam je lepše da snimamo ovako aplikacije da se vidi sve. Čekaj Lazare, čekaj malo. Recite mi u komentarima i napišite da li želite da snimam ovako sve aplikacije da se vidi sve. Evo sad mogu da uđem ovako na Google. U Discord. Ili hoćete samo da se vidi Fortnite, napišite mi to u chat. Ili samo Fortnite, ovako ili samo Fortnite. Znači napišite brzo. Čim izbacim klip. Ajde Filip HD, očekujem na tebe, ako gledaš moj klip. Ajde. Holy moly, Lazi. Ne, ajde svi ti send. Prvo B, stani, B. Ja sam pritisao. Još kad? Ja sam. Prebacit ću pickaxe. Idi na hotela, ide, na ovu najveću kuću. Ja jebem ti ping 200. Ne mogu da se landam dotle, meni je ping 35. Sad će da krene da koči, gledaj već me grafike jebu, sad će da krene da koči. Zašto tebi koči kad snimaš, meni mi koči kad snimam. Ma ping mi je veliki kad snimam. Meni ne. Evo grafika. Evo grafika me zajebava opet. Meni ping koči kad izbacujem klipa u isto vreme i... ali ja nemam ping. Meni je ping 70, sad stoji nešto. Sad raste, sad već nije dobro. Smanjio se, ali meni je veliki ping, neće mi se učitaju grafike. Posle 2 sekunde kasnije mi se učitaju. Ne znam što. Zbog videa. A ping mi samo raste pa mi pada. Samo malo secka, ali ping je dobar kako mi je inače. Pa da. Samo mislim nekad mi je po 40, 30. A nekad je 50. Meni je sad 40, evo ga. 40, 33. Dođi. Ajde. To ti harpun, ja ću probam malo da igram s njim. Ja ću samo da vidim nešto. Još linija. Ajde likovi tu bi retardirali. Gdje vidiš likove? A bi to To ja bildam. Ajebem tu ster. Ma jedi Popi govno. mini jebe, cugni malo. Cugni pivce malo, ajde. Samo si ti popni. Popneš. Ne možeš da me zatvoriš. Ne možeš da me zatvoriš. Nam bi se to pilalo. Ček ću te izeditujem, stani ću te izeditujem. A be ja editujem, beri. A? Šta si čulo? Okam. Sa snajperom.
Gde? Eno ga. Zove se Thunder Karma 33. Bukvalno, Thunder Karma 33. Pa bot. A ti da? To je to. Nema materijala ni za jedan zid. Samo da znam. Ja imam materijale za 8 zida. Puca me lika, puca me lik. Pa i je dobio 100, dobio 100. E pa on je dobio 0. Mu Mrtav je. dao 100 sa snajperom. Ja sam gubio. Imam ja granate, vidiš. Imam ja granate. Daj mi. Kakvi smo mi profesionalni nubovi. A, profesionalni nubovi, bra. Izvrejte samog sebe. To, dao sam dao napu gdje si počeo. What the fuck? Dala, zadala. What the fuck, šta pričaš be ti? Ali ti snimaš ili? Dimitri, ali ti snimaš? I ti snimaš? Da. A, okej. E, meni se ping povećava, dobro, smanjio se. O, meni malo samo secka. I meni, evo ga, 300, 200, 204, 150, dobro. Smanjuje se. Povećava Lik se. je ovdje. Gde? Ovdje je lik. Pa negdje tu vidim korake. Sad je mrtav. Ako se, mi pričamo preko Discorda, ako se pitate kako, ono. Pošto ne vidi se da pričamo preko mikrofona. Ajde, pa gdje si? To be snajper! Baci granate. Umreš li? Umreš li? Ubiš. Nokan je. Alo be, nokan rekao. Vidim! Ali ima još jedan lik gore. Znam, vidim korake. Vidi korake. Da. Dimitri, ali vidiš korake, a? A. Gdje je ta pizza? A be, to je ova pizza. Vrati snajper pizza. Uzmi taj zeleni ko te jebe. Pa ja imam zeleni. Jao, rebutali Ja se. te jebem. Rebutali se. Čujem. Ovamo je reboot mašin. I da ga cugnem malo. Odavde sam čuo, alo majmune. Ja, vidi što sam video. Dobro, mislio sam da bi. Da. Gdje su pice? Ovdje su se rebootale. Tunent. Pa da, gdje će drugdje. Evo ga jedan kod mene, doći. Gdje? mrtav Ubiši jedan, ga, ubiši ga. Mrtav jedan, ali taj, to nije taj dus. Mrtav. Ovdje je stalo od Halloween, brat. Ti bi stvarno ova paučina, koji stalo još jedan vidim. Hop. Utopila. Janko naći, inače stavim, bra. A desna je grupa, bra. Glupljene možda bude. Ja ih ne pratim. Ću uzem plavi pump imam. Dimitrije, dođi za čas. Ajla, dok se ne. Dođi vama. Aj na futbol. Ajde lazak se. Aj na futbol, drži, gle. Op. Op. Pogledao, pusti. Opa. Op. Pusti. Ovo. Udaraj s pikiksom, gledaj kako će sad doleti. Tak. Gledaj ima više i više da leti. Ja, bar bi tako trebalo. Ne bi trebalo, ne možeš ni da pipneš. Pričas.
Ajde u krug. Šta misliš da idem? Opa! Odakle? Snajpo. Aha, odakle? Tebe neko snajpo. Aha. Ne znam odakle. Udo Bog da trko. Ja i njega. Eto i mene puti. Opa! Ja. Pizza. Ola! Ne! Kako sam ga ovdje promašio? E, sad ću ti ga znači. Evo ga ovdje ispred. Ove sna... A evo ga ovdje. Ispred nas. Znam, mora se healam. Uzi. Ne! Nis... Paga mi jebem ti klip. Usta. Ajde više klip jebem u pitku, neću da ga snimam. What the fuck? Jebem. Ajde još To jedan je to game. što se tiče. Ajde još jedan game. 2 game. Ja mogu glupo snimiti. Vrate jebem ti, što mi koči kad snimam? Nije prekočilo ni malo. Jebem. Uvijek ti je kočila, čuti. Nije. Ne može odjednom. Poruke? Nije mi nikad kočilo. Možda da sam skinuo Filmoru, još dodatno, pa sam skinuo Discord, pa sam skinuo onaj Photoshop. Pa sam si skinuo Photoshop, pa sam si skinuo. Čekaj. Pa, jedno su to male aplikacije, ali ima ih dosta. Video snimci. Čekaj da prilagodite kanal. Opremljeno. Radiš ti? Objavljen klip. Sad. Sad. Nemoj, znaš koliko će ti onda koči dodatno? Ima dodatno da te internet keca. Bukvalno. Ima da me video keca. Aj, postaću. Internet, kažem. Internet, imate zajebavam mnogo. A ladno neko treći level, drugi level, četvrti level, 8. 24, nije smiješno. Dobro, pa dobro, ja sam 58, ja sam duplo više od njega. Matematika, ja sam duplo više od njega, ono 48, ja 58. Matematika. 24 bio, rekao. Ne, ej, Dimitrije, sad ću ti kažem nešto. Nemoj sa mnom da jedeš govna, čuješ? Sponzor videa, nemoj sa mnom da jedeš govna. E, sad ne koči, čekaj. Sponzor videa, hoćeš, nećeš. Jako je dobra. Ali kako je to rekla? Hoćeš, nećeš, jako je dobra. A što si se zagradio, Pico? A što si zagradio? Pico jedno. Govnjaro jedan. Govnjaro. Ma je pušnik. Begaj be pederu jedan. Ukrao sam ti metkove. Zabolo me, ja imam 30. 30, dođi ovdje lik. Si ti se obio glavu, verme. Ti pump. Evo ga! Jebem ti pump kad je slab. No. Hvala što si mi dao kill. Uzmi pump, imaš ovdje pump. Daj. Teo sam da postavim stepenicu. Imam metkove za pump, imam rakete, imam
metkove za famasi za M-ku, za SMG i za snajper. Koliko Imam ti metkove za sve već. Koliko imaš ukupno metkova za pump? Imam 14 ukupno. Ja imam 17 ukupno. Lik! Koga ovdje lik? Lik! Što zna da igra čovjek? Kad ti mi ukradeš i taj kill? Jebem te. Mislim taj. Prošle mi nisi ukrali. Hoću ja neki. Čekaj da rasporedim puške. Zona. Krug mislim, krug. Idemo u krug. Isto sranje drugo pakovanje. Jedi govno. Dosadan si, Jedem brate. se o... Smej se, smej se. Go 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 go. Nemoj da mi pucaš tu s taj brod. Dimitrije, opa. Želi, brate. Šta? Ti znaš šta ja vidim? Vidim lamu koja je moja. Pa briga me. Moja lama, moja lama. Kuće da je najebu, brale, ti. Ti si mi treba, to. Lele, ovdje lik kod mene. Ne, pa to je tvoja lama. Idi sad po nju. Bio sam lika, ali mi se lama cijelo zbagovala. Nema je. Možda čak i nije bilo ni lama. Nek si se ti Jeste. utripao nešto. A napadaju me likovi sad. Jesam ja kriv? Ja sam išao samo pravo, rekao sam ti. Ti si kriv, jes. Nek te napadaju, nek te ubiju. Eno ga lud. Ja nemam materijala uopšte. Ovdje su dva drveta. Meni će utepaju zbog tebe, znaš. Zbog mene? Što si ti? Ti si pobegao. Pizza jedna. Zbog tebe, baš tako. Jest, zbog mene. Jesi ti išao po lamu? Crkavaj 12 se. HP-a je. Crkavaj se sad. Sradni klip. Šta se da ti radim? Pomagaj malo! Hoću. To daj mi taktikal. Plavi. Crkaš i ti karta. Dobro, dolazi vamo, ne glupiraj se. Ti štilaj mi brod! Kako mi pederi? Ja ti nisam kriv. Čujem brod, Dođi do mene, aj brzo. Zbog tebe ću crknem. Zbog mene! Dolazi vamo ti dam metkit i šildove, dolazi. Mogu, imam ja bandaže, ne mogu se healat od njih, smaraju. Znaš kako spamuju, ne mogu ništa da uradim. Nokan! Eto ti, jesi srećan sad? Idemo sad u zonu. U krug. Da. Dođem be, nokam jednog, mrtvi su be. Tako je be. Mora mi daš metki, daj mi metki da se healam odmah, berat. Čekaj da uđemo u zonu. U krug. Neće ubiju dok uđem u zonu, imam 11 HP-a. Pa ne zanima me. To be. Vidjet ćeš na snimku da je ono bila lama, vidjet ćeš. I odjednom ne stala pizza. Evo ti tri minija. Evo popij ovdje.
I evo ti medkit. Ček da se vratiš. Vrati se po jedan. Vrati se po jedan, ne mogu da Evo se ti medkit. I evo ti 2 minija. Gdje se tu medkitaš, ubit će te. Zona. Ne mogu da se tu metki. Ne mogu da se tu Pa metki. ti si mrtav be, dečko. Možda i stignem da se metki. Ima stignem da se metki. Stigao sam. Ne seri. Ne sam baš. Stigao sam. Ajde, lazi. Zamisli vinamo sad. Ja imam sve plavo. Ma je. Imam i ja sve plavo. Šta sve imaš? Plavi FAMAS, plavi taktik, plavi SMG. Ja imam plavi tactical, plavi FAMAS i plavi snajper. Ja ću malo... Dođi. Gdje? Ovdje ispred li... Vidim, Ovdje ispred. vidim ga. Raven. Nije Raven nego Raiden, valjda se tako zove. Ne, Raven, Ne znam ja. Raven. Nije Raven je onaj crni, Raven je onaj crni. A, Pizza ušao u žubu. ove ne idi više sam. Ušao u žubu. Što te ne ubiju sad? Dobio 100, dobio 100. Dobio to. A brate, pošli me jedan, ti snimanje jer ti obijen. Jesam ti ja kriv? To, ko se... Jesi srećan? Sve te ja spašavam. Mrš! Jedi Imam govno. više kilova. Imaš više, Imam imam više 5 kila, imam 5 kila. Znaš koliko ja imam? Koliko? Imam 2. I šta sad? Dva. Ima 2 kila, o ne. Sad se ja tako bojim. Sve ti ja spašavam tvoju guzicu. Mrš! Idi me zributa i retro. Gdje je tributan, ajde. U solti ću tributan, čekaj samo da se medkitam. Sve se čuje. Okej, šta ovdje sve ima? Nema ništa, fuck. Idem. Sve te ja spašavam. I sa ono sa brodom i sad, ubio sam ih dvojicu. Bili su puni sa shieldom. Mrš! Mrš! Jedi govno. Retro, što mi nisi puneo plavi taktiku? Me zajebavaš sad? To su takvi! Ja, da ja moram da idem da bi ovog retarda rebutao, pa da mi ponovo crkne. Zašto ja idem uopšte? Zato što si retro. Pa da, upravo si, onda idemo... Šalim se. Kako će neko da mu ubije u solti? I gase. Zamisli vinamo, brate. Imamo 7, Nema 8... šanse, ja sam umro 2 puta, ono. Koliko sam ja puta umrla? 0. Šta ćeš? Umro sam jednom, bre. Ali ja sam 2 puta si umrla, digo sam te. Sjećaš se? Ajde. Šta, što neće da bilda? Boravio A, sam. A ti kad ti vidio, ja sam boravio. au jebem ti. Ebe tu si. Nema shield. Ajde, dođi do... Popli se, bar stavi krovi. Sebe. Što ne mogu da... Ti kill, Zabole me. vrati kill. Čuti! Ti mene zebaš. To je to od ovog klipa dobiti žena, verovatno ga ne zanima. Ha, ma... Jo, jo, jo.